Posle mnogo godina Niš je za novogodišnje ukrašavanje grada obezbedio nove ukrase na svim lokacijama u istom stilu, počevo centra grada preko Obrenovićeve ulice, Kazandžijskog sokačeta, Tvrđavskog mosta, prostora ispred Narodnog pozorišta do parka Sveti Sava. Posebnu pažnju privlače veliki novogodišnji paket u Obrenovićevoj ulici i vilin konjici ispred Tvrđavskog mosta. To je ono iznenađenje koje smo spremali za naše građane i to je poklon preduzeća JKP Parking Service Niškinama za ovu godinu. Smatrali smo da naš grad treba da sija blistavije i jače i angažovanjem naših radnika uspeli smo da napravimo ove predivne ukrase pored kojih se neprestano slikaju mnogi nasmejani i srećni. Deca pogotovo uživaju prolazeći kroz paket i slikajući se u njemu. Sofija, kako ti se dopada ovde? Lepo. Vidim, igraš se. Jesi iznenađena kad si videla ovo? Na što ti liči ova kućica? Lepo. Zaista je prelepo. Mislim da je ovako nešto falilo Nišu, a pogotovo ovoj ulici, gde ima i u svako doba dana baš dosta dece. Zašto ti se dopada, Matija? Šta je? Zašto mi se sviđa. A zašto, Matija? Aj mi malo opiši. Pa ne mogu baš. Pa na što ti liči ova kućica? Na liči... Na veliki. Na veliki. Šta? Na ve... Liči na dvorac neki, na nešto tako. Liči na veliki paketić. Kažem, treba više od toga. Još treba više, kako da ne. Vidim neke stare ukrase niz onu ulicu, rekao, bogati stare ukrase. I ovo kad sam videla, dopalo mi se. I treba još više da bude ukras. Grad nije okićen haotično, već sa stilom i detaljima koji u svim delovima liče jedan na drugi i odaju utisak skladne celine. Mi smo imali vrhunske inženjere koji su radili na tome, iz građevinske struke. Takođe smo angažovali i dodatno dvoje arhitekta koji su fenomenalno ovo osmislili u skladu sa sredstvima koji su nam bili na raspolaganju. Celokupna dekoracija, demontaža, montaža, nabavka novih i reparacija starih ukrasa košta grad oko 11 miliona, a paket u Pobedinoj vilin konjici spred Tvrđavskog mosta su poklon parking servisa koji su za Nišlije napravili radnici ovog preduzeća.